Bandiću, ti čestitam. To što oni nisu došli, to apsolutno za vas nije bitno. Bitno jer je trebalo da igrate, igralo vam se sigurno. Pa jesam, dobili utakmicu, sigurno što na domaćem terenu smo jako dobri. Ovim bodovima ste osvojili titulu. Tako. Dobro, pretpostavljam da ekipa ostaje u većem broju u istom sastavu, tako da ćete... Pa dva, tri igrača samo... Neće moći da igraju. Neće moći da igraju 9-7 godište, a ostali ekipa u prvom sastavu. Spremni ste za iskušenje. Ajde, neka sa srećom. Čestitam. Hvala.